reportažu Srpski opanak u Mozartovom gradu. Evo priče. Jedan od najlepših gradova u Austriji je Salzburg. Lep je i zbog muzike koja je ovde nastala. Lep je naravno zbog Mozarta koji je ovde rođen i kome se posvećuje velika pažnja. U Mozartovom gradu živi i mnogo naših ljudi. I kažu da su dve najlepše stvari, muzika Mozartova i srpski opanak. Dragane, možemo li o tome da kažemo nešto? Da vas pozdravim pre svega, da vam se zahvalim srdačno što ste došli u ovaj grad gdje ćete da napravite o nama jednu divnu reportažu, nadamo se. Mogu vam reći da je u svetu sa puno kulture i puno tradicije veoma teško održati svoj identitet. Mi smo ponosni na to što možemo u jednom velikom gradu gdje je Mozart jedan veliki znak, gdje predstavlja jedan simbol naroda, da možemo da prezentujemo i našu kulturu i naš opanak. Zoran ne živi u Salzburgu, živi malo dalje. 120 km odavde u Velsu, Gornja Austrija. Znači svaki vikend ja dolazim ovde i učim decu da igraju naše narodne igre i da se družimo. Ja sam od folklora doživio najviše dok sam ja bio ovako mali kao oni i onda želim taj deo da vratim toj deci, a ujedno i deca su vrlo zahvalna, tako kažem, da podmlađuju me. Da ne bi ne znam šta drugo još da kažem, ali stvarno povraćaju me, drže me da ostanem i ja vitalan pored njih i da doživite njihovu radost i njihovu tugu, to je nešto najlepše osjećaj što može biti. Je li tačno ovo što priča ovaj vaš učitelj? Jeste. Jeste? Da. A šta ste naučili? Čemu vas je naučili? Žikino kolo. Žikino kolo, to vam je najbolje. Daj uslikaj ga, molim te, da ima. A dobro, je li to najlepše kolo? Jeste. A ti se zoveš? Simo. 3, 4. Ja se zovem Saja Tasovac, živim i radim u Salzburgu 20 godina, imam dvoje djece, kćerku Ivanu i sina Milorada. I oboje igraju folkloru? Dvoje igraju već 7-8 godina. Je li vas to mama ubedila da igrate folklor? Molim? Da li vas mama ubedila da igrate folklor ili ste vi to želeli sami? Nije, ja sam sama htjela da idem i da učim, da čuvam svoju kulturu. Ja se zovem Milorad, a rodom sam iz Bijeljne, imam 23 godine. Do folklora sam došao preko mog druga Vladana Obradovića koji me naveo na to. A nije te sestra ubedila? Nije sestra, to smo bili čisto društveno, sedeli, pričali tako da li bi bio zainteresovan. Ja sam rekao doću da probam i od tog dana sam ponosan što mogu da negujem svoju kulturu, svoju tradiciju, da se ovde predstavimo Austrijancima, tako da pokažemo da smo i mi narod koji ima dugu kulturu. Kulturno-umetničko društvo Opanak osnovano je pre 2 godine, tačnije 10. marta 2010. godine. Veoma smo aktivni što se tiče toga u zadnje 2 godine, što pokazuje i veliki broj priznanja koje smo dobili.
Naša aktivnost se odvija kako u Austriji, tako i izvan granica ove zemlje, tako da smo putovali u Beograd, u Banja Luku, u Republiku Srpsku. Kažete da ste putovali u Srbiju, to mnogo važno da ono što ovde naučite pokažete i u domovini. Pa to je veoma važno jer ipak idemo u zemlju odakle i potičemo i treba da tamo prikažemo ono što smo naučili i da osvetlamo obraz onima našima koji nas gledaju, da znaju da stvarno mi živimo ovde, ali da negujemo tu našu tradiciju i kulturu i da prenosimo sve to našoj deci koja su ovde sa nama. Dobro, ali to ne bi moglo bez prijatelja, a ovde vi imate internacionalno prijateljstvo. To je Fernando iz Perua. Mi radimo na jednom projektu gdje želimo da skupimo ljude iz svih krajeva koji mogu ovdje da prikažu svoj rad na jednom zajedničkom nivou, ali ne da budu da radimo svi isto, već svi da prikažemo svoje, da ono zadržimo odakle potičemo i odakle dolazimo. Igramo igre iz Šumadije, igre iz zapadne Srbije, igre iz Beograda, okolina Beograda, Bosilegrad, igramo Bujanovac, igre iz okoline Bujanovca. Čujem da idete i na takmičenje koje će biti u Čačku ove godine. Hvala Bogu, putujemo za Čačak i nadamo se dobrom uspjehu. Šta ćete tamo prikazati? Tamo ćemo igrati igre iz Bujanovca. To bi bilo to. Kada je takmičenje u Čačku? 26. 27. maja. Dragan Nešić je iz Soko Banje i ima svoj autobus. Uvek odvoji koji dinar da bi bio sponsor kulturno-umetničkom društvu Opanak. To je lepa priča, Dragane. Tako je. U svakom prilici kad izlazim u susret klubu da se družimo, da što više provedemo vremena zajedno. I to je način da na neki da sačuvamo tradiciju. Da sačuvamo našu tradiciju, da naša deca nauče i da postane tradicija što je duže moguće. Salzburg je poznat po starom baroknom jezgru, jednom od najočuvanijih u srednjoj Evropi. Zbog toga je gradsko jezgro Salzburga uvršteno na listu kulturne baštine UNESCO. Reč Salzburg u prevodu znači grad soli. Poreklo ovog naziva vezano je za srednji vek, kada je rekom Salcak prevožena so. Kao vredna roba tog doba, ona je podlegala carini na mestu današnjeg grada. Zahvaljujući tome ovde se razvio dvorac, iz koga se izrodilo današnje gradsko naselje. Palata Mirabel sa vrtom je posebna atrakcija. Salzburg ima očuvano staro gradsko jezgro, mahom obrazovano u vreme baroka. Staro jezgro se smestilo ispod srednjovekovnog dvorca na brdu i sastavljeno je od niza trgova i uskih ulica. Kao važno središte rimokatoličke crkve, grad ima mnogo crkava i kapela koje su monumentalne i raskošne. Grad ima veliki broj palata i parkova. Mnogo šta ima Salzburg, mnogo šta ste videli, a ovo je najmanja kuća na svetu. Također ovde
na jednom od najlepših trgova Salzburga. Druga posebnost Salzburga je klasična muzika, najviše zahvaljujući tome što se tu rodio Wolfgang Amadeus Mozart. Ajde da vidimo da li radi. Zvonimo na treći sprat. I to je ta kuća ovde u centru Salzburga i Mozart je rođen, kao što vidite, 27. januara 1756. godine. Hajmo u muzej. Njegova muzička veština već je bila vidljiva kada je imao samo nekoliko godina. Otac mu je bio Leopold Mozart, jedan od vodećih evropskih učitelja muzike, čiji je uticajna knjiga, pisani članak o osnovama sviranja violine, objavljena godine kada je rođen i Mozart, dakle 1756. Otac ga je naučio da svira violinu i klavir, a kako je brzo učio, svoje prve kompozicije je napisao kada je imao svega 5 godina. Ovde zaista kad dođete u ovaj muzej možete uživati i u originalnoj muzici, ali i u gledanju života Mozarta i njegove porodice. Leopold je ubrzo shvatio da može da zaradi mnogo novca ako predstavi svog sina evropskim dvorovima kao čudo od deteta. Mozartova starija sestra Marija Ana, zvana Naner, bila je vešta pijanistkinja i često je pratila svog brata na Leopoldovim turnejama. Blizina Alpa, zaostavština Mozarta, okolna jezera, čine Salzburg važnim turističkim odredištem. Zbog svojih znamenitosti, ali i velikih turističkih kapaciteta, grad Salzburg prijavio se za organizovanje zimske olimpijade 2014. godine. Ovo je tvrđava u Salzburgu. Nekada je ova tvrđava bila moćna odbrambena zaštita od raznih osvajača i varvara. Danas je to najlepša turistička atrakcija. Najlepši pogled na Salzburg je odavde sa tvrđave.